Bože. O, odmah. Pa ti si spremna, spremna. Znaš šta? Svaka ti čast. Hoćeš me naučiti to? To. To iz kuka. Kako mrda kukom žena, kad ga mrdne, mislim, mene će odavde odvaliti, svaka ti čast. Ko da imam ne znam kolike kukove. Ne, čuješ šta je rekao Darko? Šta si rekao, I Darko? stas i glas. Stas i glas. O, hvala. A Milice, kaži ti šta si rekla, ajde malo da je hvalimo sad. Ajde čujem. Još što je zgodna. Što je zgodna. Platilo se.
Znaš da svaki drugi dan vežbam. Mogu da ti Kakvu kažem da nogu što se imaš. mene... Kako imam? Dečaci mir tamo nazad. Stvarno, hvala. Sad ću vas sve u ćošak. Oni su jednom trenutku podivljali, ja sam morala da pitam, rekao, šta se dešava? Oni tako s vremena na vreme podivljaju, to im je u prirodi, da. Proleće, vrbo puci tako, da. Dobro, dobro. Ali taj rad iz kuka, to će